Je sad u redu? Dame i gospodo, čini mi se u ovoj sali kao da nas je manje nego što nas stvarno izgleda ima, a možda samo tako delo ili nismo danas svi na broju. Kako god, gledajući ovaj izveštaj o realizaciji budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine za 6 meseci, rizikujem da ću se ponoviti sa nekim prethodnicima, ali neke stvari su upečatljive, pa tako da više nas će verovatno skrenuti pažnju baš na to. I prvo, pošto nam se uvek prikazuje naravno imovinska strana, odnosno prihodi koji pune taj budžet, ona jeste kada se sve uproseči da je realizacija prihodovne strane negde oko 50%. Međutim, taj prosek, nekoliko pozicija iskače iz tog proseka i te pozicije su mnogo manje, a to su upravo one pozicije koje se već godinama ponavljaju, pa i na kraju godine kada se gleda realizacija za 12 meseci i šestomesečna realizacija, to je uporno znači već koji put prihod od imovine i koji je u realizaciji 32,26%, od toga u zakupu poljoprivrednog zemljišta svega 539 miliona, odnosno 26,56%. To je stavka koja se ponavlja već nekoliko godina. Ne vidi se objašnjenje zbog čega su uporno te pozicije znači manje od onog što se planira i niti nam se nudi neko rešenje ili neka sugestija ili predlog ili nagoveštaj da će se popraviti ta stavka na prihodovnoj strani. Tu je naravno i naknada za vode koja je realizovano 35,03%, odnosno 1.225.904 hiljade. To je stavka koju naplaćuje javno preduzeće Vode Vojvodine. Za pola godine ono bi trebalo, logično da je ipak mnogo veća naplata. Da li to preduzeće, čuli smo u jednom, mislim da je bilo u prošlogodišnjem izveštaju, da naravno naplata, otkad je naplatu preuzelo javno preduzeće Vode Vojvodine manje nego što je ta naplata bila dok je radila Poreska uprava, znači i tu postoji neki problem koji treba rešavati ili pomoći tom preduzeću ili preduzeti neke mere da se, jer ipak su to prihodi od koji povratno treba da se vrate nazad u poljoprivredu. Od toga, a tu i vidimo na toj poziciji da je u rashodovna strana umanjena, odnosno smanjena realizacija kod Sekretarijata za poljoprivredu. Zanimljivo je naravno sada da pređemo na ovu stranu koja je praktično rashodovna i gde se troši. Ponovit ću ono što je i predsednik poslaničke grupe dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, rekao što se tiče umanjenih sredstava koje su otišla na pomoć, novčanu pomoć porodicama koji imaju 3. i 4. dete. To su stvarno neverovatno mali iznosi u odnosu na ono što je planirano i materijalni dodatak za nezaposlene majke koji imaju 3. i 4. dete, svega 18 miliona, planiraju se mnogo veći iznosi. Ja razumem da možda je bilo nekih pogrešaka ili netačnih informacija i podataka koliko je, mada ne mogu da shvatim, valjda porodilište jedno u Novom Sadu bar može da da neki prosečan podatak koliko se to rađa dece i od toga naravno ima i sigurno neki statistički podataka koje je to 3. 4. dete i naravno teško je pogoditi recimo u planu koliko je to nezaposlenih majka, pošto je to promenjiva kategorija, ali sve ostalo je nedopustivo da je toliko velika razlika u tome i da se toliko znači promaši u tom planu. Zanimljiva je i ta budžetska rezerva, tekuća budžetska rezerva gde se vidi da se neke pozicije praktično nisu dovoljno dobro planirale po pokrajinskim sekretarijatima, pa se onda troše znači kako iskoči i kako se ukažu neke potrebe i to je zanimljivo da se radove po školama, ima tu nekoliko pozicija koje su otišle na pokrivanje troškova za radove po školama, što je nedopustivo da mora da ide iz budžetske rezerve, a koliki je standard zaposlenih i kako
Koliko su primanje zaposlenih organima autonomne pokrajine Vojvodine vidi se po tome da ste morali da izdvojite jednokratnu pomoć u iznosu 13 miliona i 213.000 dinara za zaposlene u organima autonomne pokrajine Vojvodine. Pošto mi ističe vreme, ja ću se zahvaliti i nastaviti. Hvala vam.